Uz primenu naloženih mera za održavanje treninga na otvorenom, fudbalski klub Radnički juče počeo pripreme za nastavak sezone. Fudbaleri su podeljeni u grupe, što otežava rad, ali kako ističe šef stručnog štaba Belih Dejan Čelar, zdravlje igrača je ipak na prvom mestu. Zdravlje igrača je uvek na prvom mestu. U ovom trenutku posebno poštujemo mere koje je vlada Srbije iznela i poslala svim sportskim klubovima, organizacijama uopšte, i juče smo odradili prvi trening uvodni. Zadovoljstvo je ogromno što se ponovo bavimo svojim poslom, što ponovo dišemo punim plućima na otvorenom. Danas imamo određena testiranja da proverimo trenutni nivo sposobnosti igrača. Kao što sam nekoliko puta ponovio, oni su radili po individualnim programima, koliko je ko imao mogućnosti, da li je imao svoj teren, baštu ili neki prostor gde je mogao i malo da radi sa loptom. Međutim, uglavnom se svodilo na treninge snage i određena trčanja. Tako da, juče su jako dobro izgledali, da li su bili željni lopte, ali kao da nismo imali pauzu. Stručni štab je jači za Milana Stavela, koji opet radi na fizičkoj pripremi igrača. Danas se treninzima priključio Nikčević, opravdano su odsutni samo Grga Leidis i Mladi Petrović. Kostas nije uspeo, prosto nemoguće da se vrati dok traje vanredno stanje. On je kod kuće, radi po programu, čujemo se, žao nam je, međutim verujem da negde sredinom maja može da nam se priključi. Mali Novak Petrović ima kožno oboljenje, alergiju, i iz prosto razloga, ne znamo da li je prenosivo ili ne, nekoliko dana neće biti sa ekipom. Svi drugi su, danas je Bojica stigao, juče nije bio na prozivci, svi su tu. Fudbalski savez Srbije danas donosi konačnu odluku o nastavku takmičenja. Stav Radničkog je da treba da se odigra samo regularni deo prvenstva. Nezvanično smo saznali da veći deo superligaša je za to da se odigra samo te četiri utakmice. Mi iz prve lige ćemo pratiti taj trend, oni su stariji, imaju veće ulaganje, i prosto verujem i pozdravljam to što je FSS dao klubovima da se izjasne, da iznesu svoj stav. Mi kao klub smo, ajde da kažemo, uvek za to da se takmičanje održi do kraja. Međutim, u ovoj specifičnoj situaciji smo razmišljali, uzeli smo sve činjenice u obzir i izašli smo sa stavom da se odigraju u skraćenom obliku. Kakva god da bude odluka Saveza, Radnički će spremno dočekati nastavak sezone. Ovu pauzu sjajno su iskoristili ljudi iz javnog preduzeća Komunalac, koji održavaju terene. Zaslužuju sve čestitke za određeni posao, tako da će Radnički svoje mečeve kao domaćin igrati na pravom travnatom tepihu.